iz režije mi kažu da bi nastavili, moramo na kratko da izađemo. Dijana i ja. Intervenciju. Samo sekund. Nadam se da nije skrivena kamera ovo. Nije, nismo još dotakli. I nadam se da smo stvarno u živom programu. Ajde. Gospodin Mihajlovski, ovo je za vas. Zahvaljujem. Sad samo gledam, glavno mi je da ne padnem ovde, Nešo. Ja, hvala vam puno, stvarno. Izvoli. Stvarno, ja ću da vam kažem ovako da vam je ovo od svih nas... Mogu ovako da okrenem samo da se vidim. Naravno. Da, ovo vam je, što se mene tiče, od svih nas iz 90-i neke. 80-i neke također, nisam toliko mlad, ali ima redakcije 60-te i 70-te. Ima, ima. Hvala vam puno svima, stvarno. Slobodno možete i da otvorite, da vidite šta smo vam to pripremili. Vidimo transparentno šta je Neša dobio. Da, vidio sam da je Hugo Boss, znači da je firmirana sve. I neplaćena reklama. Za Boss, ja. Mislim, ja mogu vam pomognem? Ajde. Evo ovako, izvolite. U svakom slučaju od redakcije televizije Arena Sport, eto, jedan mali znak pažnje i još jednom, čestitamo vam obojici. A ja moram da kažem stvarno da ste me baš iznenadili, onako jako prijatno. I za mene važi da baš ne pokazujem često emocije, oni koji me bolje poznaju znaju to sigurno. Sad mi je stvarno teško da ne pokažem emocije. Stvarno, mnogo vam hvala. Svima, naravno, koji su ovo uradili. Mnogo hvala. Slušajte, kaže Ivan Radulović, dodaje iz režije, kaže tebi nismo... On uvijek ima komentar od toga. Ima ga i sada, odmah ti kaže. Evo, kažete li to šta kaže. Kaže, da li bi i tebi Pero ili Penkalo, ali više kukaš da si sa tastaturom po ceo dan, pa onda nije za tebe Penkalo, možda tastatura, možda smo ovdje da samo tastaturu. Možda imaš jedno iznenađenje za režima. Mnogo hvala predivno, stvarno, iznenađen sam baš. Kad smo tebe iznenadili, znači da smo uspjeli, rekao. Položili. Hvala.